I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu GTA 5. I danas je konačno došlo vrijeme da uređujemo onaj jedan od skupljih auta, a to je ovaj ovdje. Koji nemam pojma kako se zove, ali je predivan. Pogledaj kako dobro auto izgleda i ovako gore mu se dižu vrata, prezakonje. I auspuh mu je tu. Zašto? Pa idemo ga prvi put službeno isproba da vidimo kakav je. Bome, običan, ja mislim da on košta preko 2 milijuna i da baš nije toliko vrijedan, ali da vidim. Ovo biti brz je. On zapravo jako je brz, ali jako se dobro upravlja s njim, vidi ovo, možeš skretat. Dobro, sad sam ja malo smotan pa sam se tako krenio, ali inače je jako dobar. Sad ćemo vidjeti, da vidim kako mogu ovako. Mogu tu prijeći, tu. Okej, ovo je još dobro. Ma sad ćeš ti vidjeti, gledaj ovo. Ne, kriva strana! To sam ja tako htio. Ti mene zezaš, jesam ja zapeo? Izađi to! Dobre, ja sam se sad u blizini našao ovu garažu, pa idemo mi njega urediti. Vidi ga što skače, vidi, opa, auto preskoči. Ma to je super auto, sam primijetio sam jednu stvar, ima baš ono lošu, a to su mu kočnice. Gledaj ovo sad, krenut ću kočit na 3, 4, sad! Preleti, ko da nisam kočio, znači ko... Čekaj, sam malo, evo sam da pustim gaz, šta bi bilo, 3, 4, sad. Pa, dobro. Skoro, ipak je malo bolje sa kočenjem. Evo nas na već dobro poznatoj ruti, pa ako vam je ova tu cesta poznata, ostavite like i pretplatite se na kanal, a ja ode ovaj svoj auto uredit. O, uspio sam, cool. Vidi ga što je dobar, kako dobro izgleda. I još jedna stvar na ovom autu što mi se jako sviđa su ovi kotači od Lamborghinija. Pa pred dobro izgleda sve, pred dobro. Ajmo mi njega uredit. Znači, ajmo riješiti ove obične stvari. Armor, kočnice, onda motor ovaj do kraja, transmission do kraja. Dodat ćemo mu i turbo da bude još brži. I to je to od tih stvari, sad mu idemo dodat bumpere i te stvari. Tako da vidimo, s ovim izgleda ko riba. Ja to nikad nisam volio na autima, vidim često da imaju, ali ajde ovaj zadnji ćemo dodat. Što da ne, znači sve idemo. Baš ono zadnje, ovo mi je ljepše, tako da ovo ću ipak staviti. Da vidimo ispuh, sad ovaj tu auspuh mi super izgleda, pa da vidimo da li će biti nešto bolje. Ovo je ko zvučnik nešto, dobro? Onda, tri komada, vidiš što se puši ko iz dimnjaka, evo ga, našli smo pravi dimnjak. Pa to, te ja pitam viš dimnjak, bez veze i... I još bez vezije, ovo je najbolje. Vidi ovo, izgleda kao da mi auto gori, čovječe. Svjetla naprijed, pa ne znam ni koje će auto boje biti iskreno. Ja bi mogao biti crveni. Da, bit će crveni, tako da idemo odmah staviti i crvena svjetla. Ispod ćemo staviti i crvene neonke, nek svjetli, šta ima veze. Ovako, evo ga crveni, pre dobro izgleda već sada. Zamislite još kad ga obojamo u crveno, super. Sad, ovo tu, mogu mu ovo dodati. To vidite, da. Mislim da će mu se to jako slagati sa crvenom bojom. Ali da vidimo šta još ima. Ovo nije loše. Vatra. Ma ne, to mi se ne sviđa nekak. Ne. Okej, idemo onda dalje. Stablicu mu stavite u crnu, zato što se super paše. Sad primarna boja. Stavit ćemo metalik i idemo naći crvenu. Evo ih crvenih boja, vidi koliko ih ima. Ovaj je super. Da vidimo, ovaj je još malo ono kao žešća, da vidimo dalje. Ovaj je dobra, ovu za sad uzimam. Ovo je neka lava, ne paše mi na ovaj auto. Vidi, ovo je neka ona duboka crvena, može ona. I ovo sad sve nežgadno. Nije ni ovo loše, ali pretmurno. Tako da to mi se sviđa. Ajmo samo dodat ovaj ocijaj neke druge boje. Vidite ovo tu što se malo vidi taj ocijaj. Ovaj, super. Onda druga boja, šta mu je druge boje? Krov. Ajde mu to stavimo ove žute boje, stavit ćemo klasik žutu. Želim da se slaže s ovim tu žutim detaljima, pa da vidimo. To ovak nešto otprilike, ali to mi se ne sviđa. Ne, ajmo mi staviti ovu carbon black. Tako, super, neko ovo bude jedan ozbiljniji auto. Sad ovo sa strane, skrtove mu stavimo. Ovaj zadnji najbolje izgleda. Onda spoiler, želim neki divlji. Jel želim divlji? Ma želim divlji, da. Ovo je već divlje, vidi kako dobro izgleda, fore. Onda imamo ovak, svašta. Ovo je najdivlji. Vidiš, ova sredina može biti obojena u ovoj boji i u ovoj boji. Ne, ja ću u boji auta, tako nek to bude. Onda sunstrips.
a da mi ne ide sunce. Može ovako u crnoj boji, zašto ne? Onda suspenzija da ga spustimo. Pa se on može još spustiti, vidite koliko je spušten auto. Op, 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 op. A jedva i razlike ima, čovječe. Ajde, spustit ćemo ga, zašto da ne? Transmission smo dodali, turbo, jesmo kotači. Sad ja volio ove Lamborghini kotače, ali mislim da ću ja morat ih promijenit. A čekaj, jel mogu im boju promijenit? Ne mogu. A onda ću ih promijenit. Znate šta me jako živcira? Što nemaju dvobojne kotače, ono da mogu pola u jednu boju, pola u drugu boju. To bi bilo super. O, ovo je gadno. Čekaj, jel ima onaj okrugli? A, ono unutra da bude onak da se... Čekaj, čekaj. Evo ih, ne, evo ih, evo ove sam tražio. A cool su, samo malo da vidim. Ma nema, ove moram zadržati. Ja se nadam da njih mogu bojati, jel tako? Jes, mogu. Njih želim staviti u ovu žutu boju. Sad tu će malo izgubiti ozbiljnosti koju sam htio, ali to će vrijediti. Da vidimo sad. Ovo je neka narančasta. Ne. Treba mi žuta. Evo je žuta. Evo, to je ta, ne može biti bolja žuta. Ili može ova, ne. Ova, ne, ova žuta. A vidi kako je cool autić. Baš mi se sviđaju ovakvi kotači. Nisu ono ogromni, ali baš mu pašu. Da dodam na njih dizajn. Oh, ovo bijelo, yes. Yes, definitivno. Definitivno. Idemo dodati da su otporni na metke i idemo staviti da iz njih izlazi crveni dim. Jel može, mislim da je to fair. I to je to od ovog auta. Jedino mu možemo još prozore zatamniti i to ćemo napraviti ovako. Oh, ma vidi, pa ko formula izgleda, ma ovo je super. Ovo je super. E da, dodali su još dvije formule u GTA. Pa jel želite da ih snimim? Al sada idemo van vidjeti na šta liči ovo. O, gdje si Dado? Pa ti to isti auto? A ne, nije. Jel je isti? Nije. Jako sličan auto, ali nije isti. Nije isti, okej. Okay. Šta bi se ti utrkivao? Pa ne možeš bolje od mene. Idemo, 3, 4... Sad, ma ne zanima me ja ću biti pobjednik. Ja se utrkujem ovdje sam sa sobom. Pusti me, ajde. Okej. Ja prolazim i ja odlazim. Nemoj me zvat sad, pusti me na miru. Okej. Ja ne znam, ljudi moji, jel ste vi primijetili, ali u ovim utrkama kad s nekim se utrkujem od vas, uvijek ja pobjedim. Mislim, to je sve fair, ipak ja imam najbolje aute, pa nemojte mi zamjeriti ono. Kad budete imali bolji auto, onda ćete vi pobjediti. Ajde. Šta je? Ne može, pusti me! Ne! Bješ tamo. Tako, ja moram pobjediti. Koja utrka, ba to te ja pitam. Idemo proći sad ovdje. Gledaj ovo, gledaj, šta ti? Okej. Ja sam mislio da ću ja njega okrenit, ali nisam niš napravio. Idemo, gledaj sad ovo, kad nađem nekog SUV-a pa ga prekrenem. Oh, evo ga. Oh. To nije bio SUV. Za one koji ne znaju šta su SUV, to su ono ko džipovi neki. Šta pucaš ti? Sram te bilo, ja pobjeđujem i ti pucaš. Hoćeš na neprijateljski način pobjedit, pa ne može. Jel da, vidi ti njega. E, znaš šta, eto, pojedi asfalt sad, ode ja! O, vidi tamo helikoptere što lete i avion. Baš zanimljiv prizor, baš mi se sviđa. A ovaj opet puca. Ali to ne možeš podnijet, a ne može podnijet čovjek da je izgubio i gotovo. Ja vodim u ovoj utrci, nemoj me nervirat. Sram te bilo. Evo ti. Vidi ga tamo. Tako, znaš ti šta, ode ja odavdje. Ode ja. Bravo, mudri. Ej, nećemo se tako igrat. Vidite ga što me gađa. Jesi ti normalan? Ma. Znaš ti šta? Sad si gotov, vidi. A? Šta sad? A? Šta je? A? Jel te sad strah? Vidiš? Jel to traži od mene? Evo ti boink! Vidi. Ali će on mene zapalit, prijatelji moji. Vidi, zapalio me. Ne da mu da ustane. Slučajno sam ga ubio. Doviđenja.